izgubila si lepu stranu. Šta? Rekao sam, čula sam jednu smišnu priču. A sad šta? Šta si to donela? Haljinu za novogodišnju žurku. S pijace, pretpostavljam. Htela sam da kažem, očigledno je Zara. Da je ekskluzivno, više niko nema. Vraćaj je! Šta to radiš, pusti je! To je moja haljina! Jesi li luda, Maje? Kupila sam je! Ostavi je! Lažovčina, ukrala si je! Drugari, želite li da saznate šta se desilo dečacima i njihovim momcima? Vatra, voda, zemlja i vazduh! Onda nam dajte puno lajkova i snimit ćemo epizodu o tome! I ne zaboravite da se pretplatite! Vraćaj ovamo! Prvo ti! Ako se nešto desi moje haljine, iseći ću tvoju. Nemoj da pretiš osobi koja ima tamni napitak koji pretvara ljude u miševe. Ona uspeva da mi pokvari život čak i kad nije tu. Predlažem da se menjamo na tri. Dobro. Jedan, dva, tri. A šta sad da radimo? Ne možemo da nosimo istu haljinu. Onda je samo nemoj obući. O, previše si ambiciozna. Ti nemoj da je obučeš, lošije ti stoji. Vidjet ćemo, predlažemo opkladu. Hajde da pitamo dečake kome ova haljina bolje stoji. I ona koja dobije više glasova može da je nosi na žurku. Nadam se da si sačuvala račun jer ćeš uskoro morati da je vratiš. Bla, bla, bla. Dobio si posticaj i sad si srećan. Možeš da igraš pošteno varalice. Možda i meni treba podsticaj. Ros! Odlazi zauzet sam. Igrica neće otići nikud, za razliku od Wi-Fi-a. A dobar razlog da te saslušam. Šta ko... A, znaš da je noć veštica davno prošla. Misli je da si zombi! Ili da si ti žaba! Dakle, šta hoćete? Ko je lepši? Zlatareva. Šta? Šta nije uradio s mojim outfitom? A ti si moja sestra, ne možeš da mi budeš lepa. 1-0. Mislim da ti je haljina malo prljava. Čaka da kaže kome bolje stoji haljina. Otišao je. Gde? Ne znam, ali znam da je otišao na dugo vremena. Vratiće se posle žurke. Čudno, nije mi ništa pominjao. Ne, jeste, samo si zaboravila. Zaboravila? Aha, vidim da imaš problemi sa sluhom. Jel ti čuješ nešto? Ne, samo tvoje halucinacije, idemo. I otišao je. Ali videla sam ga sopstvenim očima. O, vidi se, pokošava. Stariš. Mlađa sam od tebe, znaš? Neko ostari prerano, neko cvete zauvek. Jel se Otemon pomera? Da, napravljen je od prirodnog materijala. Priroda, znaš? Upava! Seoski dečiče, šta se dešava? Mislila sam da si otišao. Nisam otišao. Ona je pokušala da me zatvori ili ubije. Još ne znam. Ne trebaš mi uopšte. Seoski pajacu. Uradila si to namjerno da ne dobijem njegov glas. Jel to opet imamo izbore? Da, namjerno. Jer je zaljubljen u tebe i neće biti objektivan. Ti varaš. Uopakledom je sve fair. Pogotovo ako nismo razgovarali o pravilima. Ništa ne razumem. Ko je lepši? Razmisli dobro. Kate. Ova haljina izgleda kao ono koju smo baku sahranili.
Koliko si samo strašan, Sneško. Nikad nisam video ništa strašnije od tebe. Ne, upravo jesam. Imamo pitanje za tebe. Gde je ludnica? Moraš da nam pomogneš. Izvinite, ali uopšte nemam vremena. Vidimo se. Kada otvorite sobu za paniku, javite mi se. Slušam. To je podmićivanje. Ne još. A sad jeste. Dakle, koga treba da se rešim? Nije loša ideja, ali vratit ćemo se na to kasnije. A sada samo trebaš da kažeš da sam lepša od Kate. Ti si sjajna, najsjajnija zvezda. Neopisiva lepota. Hollywood te čeka, to je sigurno. Veruj mi. O, tako je lepo čuti istinu. Pokazat ću ti ja istinu. Slušaj. Kate je lepša. Mislim, treba li ti nešto? Već te podmitila kesom čipsa. Ne samo čipsa. Mislim, ne znam o čemu pričaš ti. Šta god ti je gospođica obećala ispod stola, daću ti više. Ne, nećeš. Da, hoću. Ja mislim da nećeš. A šta ti je tačno obećala? Da ću prepisati. Ali ona ništa ne zna. Ali pametno zna. Još uvijek nije kraj. Mislim da sam izgubio apetit zbog njih. Gledaš svoju haljinu poslednji put? Zašto? Nerešeno je. Grešiš, Ross? Ovako stoje stvari. Predomislio sam se i glasam za Kate. Kakva je ovo nameštaljka? To je ucenjivanje. Rođaci smo, što znači da imam previše informacija o ovom ljubavniku ovde. Jesam li u pravu? Ti si otelotvorenje đavola. Kako divni porodični odnosi. Puh, treba mi kofa. Dakle, pobedila sam. Ako ja nisam pobednik, niko nije. Četvorke. Izgleda kao da je došlo do gliča u Matrixu. Nešto mi kaže da imamo iste prodavce. Gde si našla ove brendirane stvari? Od jednog slavnog dizajnera. Postao je zavistan od mojih krastavaca i sad mi daje šta god želim u zamenu za njih. Ovo je iz njegove nove kolekcije. Svi popularni tiktokeri to nose na snimcima. Da, tako je. Da. Okej. Okay. Misliš da bi lagalo svoje krvi? To je vintage haljina. Unikat je. Košta bogatstvo i ne dajem ti za džabe, samo da znaš. Bjedila si me. Nije dovoljno. Mako! Bako, gde si nabavila gomilu istih haljina? Pa, želela sam da započnem biznis sa strašilima. Ali nije baš uspeo. Ja, znate, ipak mislim da jesam. Ha, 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 ha,